Dobar dan, dobro večer, poštovani gledaoci i slušaoci, dobrodošli u novu epizodu podcasta 675, podcasta koji govori o košarci. Moje ime je Bogdan Milenković, a sa mnom kao i uvek Luka Mihajlović. Druže, dobrodošao. Zdravo, bolje te našo, druže. Pozdrav ovog podcasta. Kladionica Superbet. Pokreni igru. Lik u opisu. Lik u opisu. Lik u opisu. Koji lik? Za 675 bonusa, free beta na uplaćeni depozit 500 dinara, pa koliko uplatite na gore, dobit ćete još više free betova. Lagano. Jer delimo mi, deli Superbet, svi delimo. Igrajte se. Pokrenite igru. Kod. LTV. Kod. 6.75. Za celu Euroliku. Znači, 15% popusta i gledajte sve. Sad preduplo kolo, sad kad je krenula zvezda, sad vam treba. Sad kad kreće Partizan. Ja sam, a i realno Partizan, 3 pobjede idu sad u nisu. Boc je rekao. Tačka. Tako da, ne propustite ovu fenomenalnu akciju. A prijatelje misije. Kafeterija. Kafeterija. Popit ćemo kafu. Ja ću. Ja ću, jer sam čovjek, pre svega. Osvrnimo se na novi Botstov imidž. Šta vi mislite, pišite u komentarima. Very bad! Brady Manek ovog podcasta. A, nije Brady Manek, kucite igrača, možda ga i znate, Drew Timmy se zove. To je stavljan koji ću furati. Gde ti je headband? Headband na utakmici, posle ovog podcasta igram utakmicu. Opa! Sam ga zaboravio, će mi daš onaj tvoj. Aj ću ima koji je ranac. Ima neki crn. Adidas. I tu se mi dogovaramo. A danas u skaficu se ja i Luka igramo, ali nije ono što vi mislite. Danas malo XOX. Ja i moj brat Lukšan. X i Oksi. Ja kažem tri kluba, stavimo i gore, on misli, to je vodoravno, ovaj ga stavi uspravno. Izvinite ako je to isto, ja stvarno ne znam, ne razlikujem šta. Vodoravno i uspravno. Vertikalno, horizontalno, a? To, eto, to. To. Euroleague Edition, u dve pobede. A, hoćemo u dve pobede. Ajde, ajde. Ako se snađemo, ako se ja snađem, ja sam u kve igrice baš onako loš na prvu. Kad mogu da razmislim, aj, sam dobar, ali sam loš na prvu, ali će vidim, ajde. Aj, ja ću ovdje ova treću. A čekaj, ti govoriš tri kluba ovamo, ja tri kluba ovamo. E, onda ćemo da igram. Ajde. Aj, nek bude Real. Dobro. Žalgiris. Dobro. Pa. Dobro, a ja ću kažem... A ja ću kajem Partizan. Zvezda. I daj mi Olimpijaku sad. Oli. Hoćemo zima, zama, zum, ko će prvi. Aj. Na drugu partiju će pojeti. Zima, zama, zum. Zima, zama, zum. Znači ja prvi, ja. Zvolite vata. Znači igrač koji je igrao i u Realu i u Partizan. To ćeš se odatle, ćeš da kreneš? Da. Dobro. Novica Veličković. Novica. Bum. Ubica. Novi. Novi ću napišem. Novi. Zvezda Real. Facundo Campaz. Faku. Evo dalje. Real Olympiakos. Tu prvo će popunimo to. Nema bitno da ga popunimo, nije bitno da popunimo. Posle neko vreme krećem da ti brojem 5 sekunde, da znaš. Ubre, pa dobro, ja ću tebi. Pa da. Nigel Williams Goss. NVG. On igrao i u Partizan, znači... Ovo je... ja sad cross tabelu punim, brad. Zvezda. Panathinaikos. Nate Walters. Ili brate.
Partizan, Panathinaikos. Da. Matijas Lesor. Gubiš ako mi ostaviš. Kako gubim ako ti ostavim? Ja ako kajem Zvezda Žalgiris, gotovo. Ja sam pobedio. Ako, ako ne popuniš tu tabelu. Imam dva oksa tu. A, gaj, ja sam retardiran, brate, čekaj. Či igraš to ili? Možda se neće štetim. Ne, idem, Matijas Lesor. Matijas Lesor, Partizan, pao. For the win! Zvezda, Žalgiris. Austin Hollins. Jao, i to on igrao dve utakmice, brate. Yes, brate. Ne, tako ne. Ne, to je bilo da sam ja pobedio. I to vam je Xenox. Pišite u komentarima kako vam se sviđa ovaj Xenox. Pa možda ćemo, sljedeći put još jednu pričicu, sličnu neku igricu ili tako to. Pišite kako vam se sviđa. Neku gde je Luka dobar. Bum. Ako ima to. A za malo ja pobedim. Jer je ovo tako, basketball brate. Knowledge. Right there. A mi idemo na naše glavne teme. Na one. Devotion, a feel devotion. Devotion. Euroliga, krećemo iz Beogradske arene, nećemo reći sponzora jer možda potencijalno mogu da budu sponzori ovde, pa tek tada da izgovaramo njihovo ime. Bum, javite se, znate ko ste. Imate moj broj. Verovatno. A možda imate broj ono ko pregovara umjesto nas. Bum. Šalim se. Njegov sigurno imate. Krećemo iz Beogradske arene gdje je Crvena zvezda ugostila Baskoniju i prvi put u istoriji Euro lige krenula sa 2-0. Gledali smo uživo na YouTube. Pratili smo live. Pa ćemo da vidimo. Pogledajte pa napišite. Pišite li još? Dva debila, što ovo radite, nemojte da više snimate ovo. Da. Ljudima se sviđalo. Ajmo, koji su da, bili? Tako su pisali znači, u komentarima. Ja mislim da je sad možda su nas lagali, ali da, dobro. Da. To je što je. Ja mislim da je bilo okej. Krenimo od jedne lepe konstatacije, lepe za zvezdine navijače. Crvena zvezda deluje uigranije. Kako prolazi vreme, pa i juče sa Igokeom, ono što smo videli, možda Igokea nije merilo, možda kao Baskonija što je merilo. Melio. Ali Crvena zvezda kreće da igra lepše i lepršavije. Da li se slažeš sa tim? Ne možda lepršavo. Da, ali deluje da. Bolje nego iz duela sa Parizom i ne, ja sam teo da kažem, da iskreno meni izgleda mnogo bolje defanzivno. Znači jeste da smo pričali sa Andrejom Trinkjerijem da se to ne može toliko lako sad da se razdvoji napad odbrana. Jasno. Ali stvarno defanzivno. Da, defanzivno. Ajde da kažem, defanzivna taktika protiv Baskonije je ja mislim maksimalno ispoštovana. A defanzivna taktika je veliki akcenat je bio bačen na Howarda koji je realno zatvoren. Koji je prvi šut iskren. Uzeo u trećoj četvrtini, pred da. Kraj treće četvrtine da. Je njegov prvi šut na koš bio. Mnogo se je pričalo o tome da Partizan ima defanzivno snažnu ekipu, a za Zvezdu se nisu pričale takve priče protiv. Sada paralelno kad uzmemo Baskonija i Gokea, te posljednje dve utakmice, vidjeli smo da Zvezda prvo na različite načine može da brani ekipe. Protiv Baskonije preuzimala, protiv Okeja iskakala. I odlično da. Radila jednu i drugu. Što znači da zvezdini centri, kada kajem zvezdini centri, mislim na Bolomboja i Luku Mitrovića su očigledno spremni. Da, da je. Čitav vrste odbrane. Jest. Što je jako dobro. A sada, ono, da ne zaboravimo tu spoljnu liniju, svaka čast igračima koji na lopti su. Da. A i od lopte kao konkretno Dobrić. Dobrić. I Kalinić koji su odradili odličan posao. A Isaiah Cannon, ne znam šta je bilo bolje, defanzivna ili ofanzivna njegova predstava. Da, i defanzivno je bio baš dobar. Baš je, i baš je ono,
ajde kažem da smo ga baš pogodili s njegovu prognozu da će da ga nosi atmosfera i da ga nosi momenat utakmice, naš. Ej, pazi, za njega mi je ono, za njega mi je baš ono da možeš da kažeš to Amerikanci imaju izraz, ima jedan lik koji im, na Instagram, Ball is life, znate sigurno, koji koristi izraz pure hooper. Realno je to. Pure hooper. Pa dobro. Je to pravi izraz za Ezekiela. Jest. Kad vi vidite način na koji on napada, razum? Uporedi igru iz 1 na 1 Kenanovu i Čime Moneke. Čime Moneke mi izgleda kao da... Dobro, Čime Moneke... Da hoće da isiluje. Da, ali ajde kažem... Kenan mi izgleda kao stvarno čovjek al... sa nekih američkih ono, basket terena, brate. To je, ali to naš, je... Naš, za uživanje je da gledaš onu promenu. Jeste, ali to je na kraju krajeva i ono, talenat protiv rad. Ja stvarno jeste. Mislim, ne kažem ja da Čime nije talentovan, ali više... mislim da je više... Fizička snaga da, i dominacija nad svojom čuvarom. Ali rad, razumeš, mislim rad. Da i njegov put isto pokazuje koliko je on od nižih liga došao do ogromnog nivoa. Naravno, i... To je za svaki respekt. Da. To je za svaki respekt. Da. I to ima na svim, da kažem na svim nivoima sad. To je ko kad porediš naš... Ne kažem da LeBron nije talentovan daleko bilo, ali pogledaš LeBron i pogledaš Durenta. Durant je pure hooper, to što kažeš, znači pogledaj ti koliko to izgleda predivno. Ne kažem da LeBronu ne izgleda predivno, ali ne izgleda... Ili Carmelo Anthony je također pure hooper. Da, koji... na Tracy McGrady, Allen Iverson. To su igrači... Brandon Roy. To su igrači koji ne moraju da udare dribbling, a mogu da naprave prednost. Da. A još lepše je kad udare dribling. Da. Kad uđu u dribling. Znači sa par finta, polaska, finta, šuta, ostanu sami. To je stvarno predivno nešto. Po meni, ja imam huge respect za te košarkaše. Mnogi ih nazivaju basketašima. Ok, može da se kaže da jesu. Da su to neke basketaške fore. Ali lepo izgleda. Da. Lepo je za oko. Čime Moneke u utakmici kao što je sad ova sa Zvezdom realno... se i ovo očekivalo od njega da da 20, mislim on je dovoljno 19, ali da se vrti oko te brojke, iz razloga što je Zvezda sve preuzimala, lik je 2x3x ostao sa jaga. Da. Da, 2 plus 1, 2 put na jaga. Uspela je. Jagodo ga grize ga za butinu. Pada mu noć. Grize mu za čarapu ga grize. A Jagod je do njih likove, znaš li playmaker i kad u blok igrao, pa kad uvati za nogu. Jel, najjačis. A tako da, Jago plus, juče komentator Rene Sport rekao, sjajna izvedba Roka sa Gedraitisa defanzivno protiv Baskonije. Mislim da je Čima s njega najlakše rešao. Ja mislim da je čim je video njega je tražio loptu. Ja mislim u 2-3 navrata je bukvalno ono rekao daj mi kao iskloniti se svi. Prvi napad je bilo 2-1. Da. Ili 2 bacanja. Tako nešto. Da ga je prošao i Rokas je morao faul. Mislim da je bilo 2 bacanja samo da je Rokas pametno iskoristio faul. E, a opiši mi, znaš šta, aj izvini malo ću skrajem s teme, ali me baš zanima, to smo komentarisali u live-u. Luvavu odlično krenuo u utakmicu i samo odjednom totalno izbačen iz ofanzivnih setova. Ovo izvede iz igru, brate, i ugasi ga. To. Ono ga ugasi. Sasečen i posle kad je ušao, ništa, brate. Ja mislim u treću četvrtinu je posle dao nešto, u drugo poluvreme je dao zadnji 2 poena, mislim da je imao, koliko ima, 8, 9, 8. Mislim da je imao 6, ali prva 4 poena, ja mislim, on dao, ta neka varijanta. Nije uzeo mnogo šuta. Nije. Nije uzeo mnogo, može više, mislim, kada pogledamo... Kamar Baldwin uzeo 7. Da. I Forrest, mislim, nije Forrest uzeo mnogo šuteva, ali nekako mi je delovalo sa početka meča da Luvavo može više napraviti prednost nego oni dvojica. Realno. Njegova minutaža se je kosila sa Rogovopulosa koji je odradio sjajan posao. Jest, stvarno je dobro, bio to da, i defensivno prisutan i ofenzivno. Možda pored Čime najbolje izgledao od svi na terenu. Da. S obzirom da su centri bili, mislim dao je Donta Hall, ali s obzirom kako je Bolombo izgledao, jeste, centri su delovali nekako nemoćno. Kad pogledaš Bolomboja pa i Luku, kad pogledaš te stvari, da li je Mike Daum igrač za Euroligu? Ne igrač za Euroligu, za ekipe koje idu prema top 8. Ne.
Definitivno, mene, ako pitaš ne. Je, vidi se, nešto mi je primetno kod njega, onaj Mike Toby sindrom, brate, u ABA ligu. Dođi iz divlje, brate, da 18-19 pojene i dođi u Euroligu i to je to. I to vam je ABA liga, Hooper. Pa, naš, ajmo realno, brate, spori. Ali u ABA ligu brz. A u ABA ligu ima čitu kontru. Ali je spor za Euroligu, razumeš? Znaš, deluje mi da mu je njemu kontra ono što iz, od šta može najviše da iscrpe poenija, da, a ne može da tako lako istrči u Euroligu. Jebi ga, mora zagradiš u Euroligu uvek čovjeka. Ova Lego nekad se desi da ne ode taj tvoj skok. Naši kako to hoću, to sam teo najbolje da opišem kroz druge neke situacije u Partizan kad dođemo, ali ja ću se prebacim, nemoj da zamerite sad. Mislim da je jednostavno... I to mislim da je Euroliga, na fizikalni nivo Euroligi je dve lestvice iznad ABA ligi. Definitivno. Znači, nije iako čak... Iako je ABA liga kvalitetna ove godine. Jeste, ne osporavam uopšte sad ABA ligu. Ovo je znači, jednostavno koliko je Euroliga na ogroman nivo, pogotovo ove sezone. Ovo je jedna od, po meni jedna od najboljih Euroliga i kad pogledaš sve ekipe. Mimo toga, ajde navedem baš primjer. Poku je imao... solidne minutaže u ABA ligi, igra stvarno solidno, igra dobro u ABA ligu, a ušao je 2-3 minuta protiv, možda i više protiv Real, i ja sam bio u fazonu top, bačan u vatru, ajmo da vidimo malo, dobro s ovog je, sa Deka je dole, znaš, ajde, Dek jeste jači i sve, rekao, će ima, rekao, sigurno će, možda mu isparira malo, Dek je prvi napad primio loptu dole, izneo i njega, sa sve leđa njega izneo i dao 2+1. Dobro, ali Dek je baš iskusan. Da, ali hoću da ti kažem, Dek je iskusan, ali je i mnogo jači. To je ta razlika u fizikaliji, do duše tu ti treba i Euroliga iskustvo. Razumeš, treba ti 2-3 godine, da, ali zato, to mi je ta razlika, vrate, tu se vidi ta razlika. E za to, će odemo previše, ali ajde samo da kajem, za to ja mislim da tipa Alex Sar... možda može da igra NBA, a Euroligu ne može. Realno. Skroz. Zato što realno. Ima baš fizički jakih igrača u Euroligu. Skroz realno. Koji ne samo što su fizički jaki, nego mogu i druge stvari da rade. Primjer uzmemo neka koji ima perfektnu polu distanciju. Da. I to iz driblinga, posle finte šuta. Da. Ja retko kad vidimo tog čovjeka da promaši taj šut. Da. I to sad u ovoj ekipi Reala, on ih nema toliko, jer jebi ga, tamo je potražnja za loptom velika. Ali doći ćemo i do toga. Četvrta četvrtina. Bitna je četvrta četvrtina i kod Zvezde i kod Partizana. I Cody Miller McIntyre izvaljuje španski pin. Zato što mu Kalinić rekao, na. Kalinić mu pokazuje, man. Dođi ti u blok, a ja ću njemu. Op, asistencija. I tu je Cody rekao, šta je ovo, man? Možemo da igramo češće, man. Možemo češće probamo, brate moj. Na sljedeći trening je bilo, ajde probaš mu nešto grama. I stvarno prvo četvrtina protiv, ok, druga akcija je bila španski pik. I što ste nas pitali, celo leto da obradimo onu sliku Teodosić i Cody, o tome pričaju na toj slici. Kako beš ona akcija, ono, baci mali up. A to se ne igra u Španiju, ja sam bio tamo. Kako govoriš na Kalinu? Cody, ja mislim da je nakon onog španskog pika rekao, došao do Sveroplosa. I rekao, izgazimo ligu. Znaš koji je isto dobro, coach? Da dovedemo u kolo. Možemo se bacati lepo. Cody, asistencija McIntyre. Taj čovjek će probati da obori svoj rekord. Cody, dođem dobro, što stavim go. Cody, španski pik McIntyre. Ali ću go držim ako nema asistencija. A ovdje, brate, na naj među poslednji španski pikovi kad odigraju, pa kad Kalina fintira blok i ovaj mu pusti njemu, ja mislim toliko je bio nervozan što go Kalina nije šutno. Šutni go, jebej ti loptu više. A dobro, daj trojku, Kevin. Ekstra, team effort. Sve okej, okay, govorim, sve okej. Okay. Team effort, guys.
Jak je Cody? Jak je, najjače je bilo, bilo stvarno baca alley-oop na moja sljedeći napad zove španski pick opet. Samo govore isto, isto. Ne, još kad raspoređuje, kad zove na kazu ti, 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 kao, ti dođi da napraviš boku već, ne možeš drugi. Jak je Cody, bet. Jak je Cody, stvarno ljudi, vraćamo se iz prošlu epizodu, Cody voli da pumpa statistiku. Realno voli, bet. Ne šteti mnogo zvezdi to. Trenutno. Trenutno zato što ide na skok, pa nam znači. Dobro, da, da, da. U tom pogledu realno, znači. Da, da. Ali ponekad stvarno ima otvoren put. A on gleda centra da asistira. Ja, i vidi mu se da žele da taj centar da koš nakon tu asistira. Da, znači, da. Da bude njemu asistira. Joel Bolomboy. Drvlje i kamenje po boceta, Bolomboy penzioner. Demantovo te Bolomboy glupi boce. Meni se ja rekao da će čovjek lošu sezonu odigrati. Da, rekao samo da je teško da ponovi. Da. To vrati iz razloga što je potrošnja pre svega prethodne sezone bila velika. To mi je najjače. I onda jednu utakmicu odmah prvu odigra dobru. Evo. Evo ti je ista glupa, brate. Glupa ne. Ne razumeš. Evo ti. Ali ključni momenti, taj napad kad je dao onu dvojku nije izgledao baš najbolje. Da, tako da, da. I nije njegovo zaduženje da on reši napadi koji ne izgledaju najbolje. Ali uvali mu je Kenan, ja mislim. Uvali mu je, pa koji će. Aj ti ćeš. Bolje na njega da se piše promašen šut nego na njegovog izgubljena lopta. Realno. Ali na primjer, Jago bi tu završio. Step back od 10 metara. Ma kakvi bi taj bi uletao, brate, bez bil bi zicra, neću, koje ono pokušao da mu ne izgubi, jer bukvalno, ono u četvrtu, u treću je bilo, ja mislim, delovalo mi je, ja čak mogu da, moram da kažem da je to pametan potez, jak. Jer delovalo mi je da hoće da mu udari samo od ruku od hola, da bude od hola. Da, da, da. Znaš, da se čuo napad i da. Da, da, pa to, ali samo ja mislim da on još nije skontao da je to minus 2 indeks. Nije, minus 1. Minus 1? Ne, jeste, promašen šut i, da, plus, da. I plus blokada na čovjeka. Ne, bre, mislim da je samo blokada. Blokada je i idemo plus na šut. Na promašen šut. Na kao promašen. I mislim da još nije izvali on to. Alala, to on kad to izvali, on će se sve iznervira. Kako je ovo, bre, što je minus 2? Kako je bolje da gi dam mu. To samo minus 1, bre. Realno? A Cody mu govori, ne, sve, čekaj bre, ne, ne me ruin, bolje ti ima Cody. Je lopta je za nas, razmišljaj malo od time, brate, Cody, znači malo, uključi mozak. A da li ti je sad? Mišo! Da moram objasniti. Dođi mu objasniš nešto. E, sad će Mišo da ti objasni. Ma nema potrebe, jako. A stvarno ko da je pustio samo da ono... Pustio, da ga skloni. Da će ovo, da će sačuva loptu, tako. A nije Jago pumpač statistike. Posle. Manje bi lopte gubio. Realno. Kako komentarišaš Branko 9 sekunde samo? Na kraju četvrtine. Toliko je bilo potrebe za njim. Mnogo pravi problema Jago, Branko u minutažu. A dobro, Branko ima 35 godine. Branko ima 35 godine. Da li je sad, brate, Dobrić novi, ne da kajem novi Branko, ali ja ga stvarno... Update verzija Branko. Izgleda da ga stvarno Svaropoulos ne vidi u neku napadačku... Ne vidi ga i plus Branko u minutažu najviše šteti po meni je Zekijan. Koji može da da i defanzivno. Da, da, da. Koji je izuzetan defanzivno. Jest. Zekijan, meni je nevjerojatno da se onako ugrađuje onaj pace. Da je onako fizički spreman, da te trči, da radi. Odmara? Nije da ne odmara. Lepo se deli minutažu u svestu, da ti kažem. Pa da, pa da. Kalina tu mora da povuče najviše jer jebi ga, mora i 3-4 da igra. Takav je sastav. Ali će dođe neka utakmica gde će Daum da ubaci 4-5 trojke i će kupi minuti sebi i tu će Kalina odmora. Pa to je, ja mislim, glavna razlika između njega i Tobija. Da je Daum jednostavno može pogoditi šutevi. Može to, da širi. Ali, pazi, da, ali Tobija mogao da širi pre zvezde. Znaš, to bi jednostavno nije pogađao. On je imao šutevi prošle godine, ali nije pogađao. A, na primjer, na Teja više odgovara Tobi.
Da, sigurno. Pa sigurno. Realno. Sigurno. Više mu odgovara Tobi, jer pa, sređivali su dobro. Pa ja mislim čak da je Tobi iskreno pokretljiviji od Dauna. Ne. Ja mislim da jeste. Pogotovo, znaš da je pogotovo dole kad se spusti. Mislim da je pokretljiviji. Brate, Daunbe video li si mu... Mislim, ne u Euroligu, nego u Euroligu, video li si mu... Opet se vraćaš. Ali ne, ali video li si mu footwork. Može da on izokret pogodi, brate, polu distancu. Preko kog? Bryce Johnson. On ga digne ovde. Ja i preko Strahinju Gavrilo. Uporedi mi čim imamo neke Strahinju Gavrilo. Mislim, huge respect za Strahinju Gavrilovića, bro. Da, da, nemoj sad... Čovjek je, ali nije ni voći me moj. Da, da. Šta sam teo da ti kažem, da zaokružimo priču u zvezdinu Nikola Kalinić. Svaka čast. To je to. Svaka čast. To je to. To ti je kad gostuješ u ovaj podcast. To je zvezda ove sezone. Realno. Taj čovjek. Realno. Realno. U zvezdi se polako razaznaju uloge. A uloga Kalinića je sve. A uloga Kalinića je lider. Realno. Da. I jako mi je drago što je on baš izabran za zamjenika kapitena. Pa realno zaslužen. To je, ja, iako i Luka Mitrović i Ognjen Dobrić imaju više utakmice. Nije. Kalinić stvarno rukovodi teren. A, zasluženo. Zasluženo. Rukovodi, da li je slabije, da li je loša, da li je dobra utakmica. Mislim, aj prvo da se vratimo još više unazad, fenomenalna izjava posle Dubaja gde svi onako nešto govore, sad tu se mi malo i pravdamo i ovo ono, no čovjek izlazi i govori, nemoguće je da ovakav iskusan tim izgubi ovakvu utakmicu. Ne, de, ja mislim... Najrealnija moguća izjava. Ne, nije li rekao da... Ne bi trebalo se da se dešava. Da, pa to. Ne to, bi trebalo to. Se dešava ovako ko iskusnom timu. Tako da će vidimo... šta će da donese noća, šta dana, šta Miša Teodosić u trećem kolu. Mada protiv, da li je ne zainteresovan protiv Okeu izgubi jedno 5-6 lopte. I to kao kog je gubio. Ne, ne, klasično, vraća se u obron, pa sad to izgubio. A tu ti puca kontra, što trči. E, on, brate, taj malo ti maše tu zjebala se, brate. Molim? Najavit ćemo, ajde, najavit ćemo. Najavit ćemo. Najavit ćemo. Zvezda 2-0. Zvezda 2-0, Baskonija Final iskreno, Four u Beograd. Ne, Baskonija iskreno ne izgleda za sad najbolje. Na. Gledamo u Špansku ligu. Da, dobila da. Je Murciju da, da. Sad, prva pobeda i u Španskoj ligi upisana. Španska liga je izuzetno jaka, ljudi, ako imate vreme. Bilbao je malo pre dobio Real Madrid. Bum. To je sve što treba da znate. Stvarno, vrhunska ACB liga ove godine. A i svaki godin unazad realno, kad se bolje razmislio, da, da možda pa... najkvalitetnija liga. Da. Pa jest. Mimo Euroligi. Da. Ali što se tiče Baskonije, ne deluje da će biti ova sezona nalik prethodnoj. Ta neka borba za play. Mislim, oni su i bili u play. Okay. Da. A ne deluje da to... Da će to se promeni iskreno. Ja, iskreno, minus je Kodi što je tišao. Minus je. Ali ja mislim da je minus veliki centri što su zamenjeni. Pa da, pa da. Ma ne može jednostavno Donta Hall da popuni toliko, jako je sad u Španskoj ligi imao brutalnu partiju. Jeste, jeste, jeste. Ja mislim da mnogo mu je velika potrošnja i mnogo se očekuje od njega, mislim da on ne može to da popuni jednostavno. Kostelo i Kocar su pravi radnici. Stvarno su pravi radnici. A i da kažemo, i Vanja je pravi radnik. I Vanja fali. Mnogo fali bre, fali mnogo. Vanja fali. Fali. Osakačeni su oni. Ti šute vidu Rogavopulosu trenutno. Ne može on... Da. A u stvari Rogavopulosu na način na spot up, da, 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 da. Na spot, da, jasno, spot jasno, up ide njemu, ali ne može sve to da se postigne, brate. Idemo u Viznik centar. Viz. On 8623. Hehe, zvezda mi to je predstavilo u 15.000 navijača. Kako loše radite me, brate, tako. Kako radite me vi tamo u Madridu? Kako me tako loše radite? Tu se piše 16.000 odmah. Kao je nivo 400 pun, ne vidi se. Kažu se samo tako. Čekaj, be, deki, be, brate. Kakav faku sad igra, brate. Kako to, be, brate? I zašto, i čekaj, kako je to mogu... Prvo pitanje za zvezdu. Znali ste vi da mi možeš podnesemo žalbu? Uopšte.
Pod broj 1, da. Milane. Jel to tak sad ste izvali? Lebe može, ali bave. Nikom glasuju dozu, to dozu gledao. Koje pričate, a? Dobro da igramo protiv Baskoniju, brate. Dobro, nije nam trebao. On je na tu priču, morao se na tu priču izvlači. Mi smo mu rekli, Milane, video li si žalba da se mogla podnese? Pa dobro, 2-0. Dobro, ajde. I onda je tu neko rekao, pa dobro, možda bi mogli 15.000. A dobro, sve jedno te oplatio. Dozit je imao izlaz, brat, iz obe situacije. Nisu mogli da mu napravi problem. A da li se Dozet požalio, oni smanjili, on dao manju cifru? Da se Dozet požalio, oni povećali na dve utakmice. Bila jedna. Mi se to sad desilo. E, ljudi, uspeo sam. Smanjili su pare, ali dve utakmice. Jevi ga, Miš. To ti je. Ajde, tamo se zagreješ u zabu. Možda i Miloš ga zamolio za usluku. Moguće, ima i to. Ali stvarno, kako to, mislim, okej, okay, ajde kažemo, ajde će kažemo da je Mišin intenzitet bio veći. Jer je bio, prelazio i na zapisnički stop. Da, i u Rio, Rio je sudiju, faku je odmah uvatio neko, mislim da je Dek ili ne znam ko, nekoga je uvatio i sklonio ga je. Ovaj jeste mu i dalje psovao sudiji, ali su ga sklonili brže. Miloš je jednostavno zašao krug. Prosadu, halo, da, idi, da. Znači, unosio se u facu. Ma tu je problem što se obraćao me na delegato, ne, žene, brate, plašio da sam prosto. Plus to, plus to. Izletio, izletao neka pljuca, brate, popadao na ljudi. Plus to. Tako da, zbog to je ja, ali glupo, brate. Ne, glupo je odmah posle jednu žalbu, pa pajmo, ajde, će sigeš koje, nema ves. I posle ljudi, znaš, realno. Kako ti posle da staneš na stranu nekog drugog kad Janakopoulos dođe i kaže štitite Real? Da. Da. Realno. A štiti i njegov klub. Da, nemo, da. Ne možeš da kažeš, brate, da. Za Real ima dokaz kako se štiti. Da, ne možeš da kažeš da štite više njegov klub od Real. Tako je. Realno. I to možda bila, i to možda bila čak i presudna stvar što je igrao faku. Ja mislim da je to sigurno bila presudna stvar. Zato sam mi morao ovde prvo, bukvalno prva stavka mi je Kampacu, brate. Jer, čak mislim, ajde ću kažem, da je Partizan ovako igrao kako je igrao, a nije igrao mnogo loše, iako su neki misle da jeste, bez Kampaca ja mislim da bi dobili. Jer bi Real bio veliki problem, a da, to je sve kako bi se izdešavalo, izdešavalo se Feliz povredi. Normalno, a dobro, možda se ne bi povredio da ovaj nije igrao, znači to je pa sad duboka priča, da, ali mislim da je presudno... Ali svaku stvarno flerco triple double. Presudno je kako je on igrao, je presudno bilo, on nije realno kako je on razigravao. Šta, kakvi je pasiv on bacao, ono nije, ono ne znam. Znaš, opet se začudim... Kako je to oštri precizan pas, to mi je meni nevjerojatno, brati. Gle, pazi, znaš šta sam teo kajem? Dva dodavanja, ću ih stavim, ja mislim, u pozdini, samo da uspijem lepo da ih izvadim, su... najjača zato što naš Partizanovi igrači ne igraju loša odbranu u tom momentu, ali ne gledaju loptu. Znači u nekom momentu kad čuvaš igrača, on hezonje ispod koša jednom Dek. Ispod koš, baš. A, ono ti likina kad napravi faul. A on stoji ovako, leđima okrenut lopti, što nije sad tu loše. Po pravilima trebaš da gledaš i igrača i loptu, i svog igrača i loptu isto vreme. Ali ako ti igrač ispred koša, lopta na 90, ne možeš to realno da postigneš uvijek. I on okrenut leđima, a faku, brate, dribla i samo vidi da je ovaj okrenut leđima. A pazi, u isto vreme mora da vidi da li njegov igrač njega gleda. I Hezonje se samo, Hezonje, znaš ko je uradio? Ovo. Samo je pogledao u njega, ovaj već pustio pas. I meni je fascinantno da taj pas milimetarski tačan je. Odličan pas. Ali pazi, i ti konkretno sad... za taj pas, ja moram da okrivim čoveka koji je bio na faku. Brate, da ti čovek od 1,70 da ti digne loptu iznad glavu i da baci na kao pas. Druže, gde si ti?
gde je tvoja agresivnost. Da, mora bude... Čovjek, brate, taj se pas ne baca toliko često da ti iznad glavu bacaš pas. Mora budu s njim uvek, ne možda budeš bliže faku jer će da te zaobiđe, ali mora aktivne ruke uvek da imaš. Mora da rade. Mora uvek aktivne ruke. Mora da rade ruke. Jer onaj, brate, on samo provlači pasevi... I što kažem, svaki pas mu je uglavnom milimetarski tačan. I malo je on izgubljene lopte, nemoj se da misli, ali da, da. 90% dodavanju su mu, znači, ovoliko od da budu presečena, ali prolaze. Ali to je ono... To je klasa, brate. To je ono što i Teo priča, neće takvim igračima da se zameri izgubljene. Normalno, lopte. Normalno. Neće te odmah staviti na klupu. Normalno. I on automatski ima slobodu da baci takav pas. A to se zaslužuje godinama, igrom. Tako nema je. Što da zaslužiš... Za dva treninga. Pa realno, da. Ti govoriš, ja taj pas bacam. Da. Ja taj pas bacam, brate, pogađam ga na trening. Moram jednu stvar da te pitam prema što uđeš u neku možda ti veću tematiku, neko izjadanje ovde pred našim gledalcima. Kroz utakmice, kroz ovaj početak sezone, deluje mi da Partizan ima jedan problem. To je građenje koša. Njima čak uspeva i studentski centar da nam gumila 10 ofanzivna skoka. Jeste, ima taj problem, konkretno ima Brandon Davis. Najviše. On najviše. Kao centar. Stvarno ne, pa muka je, realno, muka je, ali mislim pa, lepo uvertira za to što sam i teo da kažem, mislim da jednostavno Partizan doživljava baš velike padove u koncentraciji bukvalno na nekoliko minuta. I na utakmicu protiv Baskonije to presudilo i ovde, ja mislim. Znači, samo se opuste na damo neku trojku, priđemo na jedan ili povedemo i mi i tim kao da se opusti, kao dobro, aj sad odigramo odbranu malo lagano, ono, i ti, oni šutnu, promaše skok, pa 2+1. Naprimjer, sličan pad koncentracije je bio ono u drugoj četvrtini kada smo primili koš u zvuk sirene i bak. Znači, prvo ti Kampac ostaje sam. Znači, i maši je, ofanzivni skok i baka i u padu, šta je on bre, nema 2 metra od koša, ni udaljen lagan. I to ti kraj četvrtina. I to su ti padovi i ti poeni koji tu propaste. I baka koliko izgleda veliko. I baka, ja sam teo da kažem, Mus Fakua najbolji igrač na terenu protiv Partizana. Da. Koliko, ali ne sad veliko da kažeš visoko, on izgleda masivno. Masivno, mnogo ogromno izgleda. To je bio moj... Kada je ceo reket popunjen. Moj veliki utisak je to bio, mislim, drugačije kad gledaš na televizoru uživo Bayern... Partizan prošle godine, kad si ga vidio, da. On je, brate, ogroman, brate. A kao od stenu, znači imam osjećan čovjek ovdje ga pipnem, ću se posjećajem, brate. Jeste, a mnogi su pričali pred početak sezonu da je on overrated, brate. Što bi bio on overrated? Njegov dovoljno je da bude u reketi, on nije overrated, već tamo. Čak je moguće da je Tavares overrated. Ove sezone sad, ove prethodne... Da mu pada... Karlik Jones je realno overrated, ali dobro, ajde, neću sad da mi provociram. Rano je. Rano je, ali može, overrated. Može se reći, slušaj me, ali rano je. Stvarno je rano. Svaka čast na promenu ritma, ali... Stvarno je rano, ali... Kad ti zađeš iz te promene ritma, on radi tu promenu ritma na dribla, nekako čini mi se, uđe malo u trojku, opa, hezi, promena ritma... Zaobiđe svog igrača, ali kad zaobiđeš svog igrača, tu je i baka, brate, dole. Ne. Kuda ti posle moraš, ko jako da gudaš na njega. Nek pukne kontra, koga je. Ili, brate, ne znam šta da vraješ, mora zađeš cel krug da se vratiš na početnu poziciju. Pokušava da živi na polu distancu. Pokušava da živi na polu distancu. Nije mu do sad uspelo. Što je najjače, mislim da će da mu uspe, slušaj me, ako mu ne uspe do polu sezonu, ja bi odustao od njega skroz. Iskreno, za sad, dao je dosta poena nam, dosta utakmice, garbage time poen, svaki put. Garbage time, znači kad je ne, gotovo ne, sve, ne, kad je gotovo. Ne, pazi, sad na prošlu u ABA ligu protiv derbi, trojke. Nije bio garbage time. Nije bio. Nije bio, ovde jeste. Nije bio, ne trojke, zaboravio sam na te trojke protiv studentski centar. Dobro, ne bi rekao nije da ovde, sad garbage time ovde je više bilo
ono, gubimo 12, aj neko da pokuša i on je tu naleteo na poslednji talas Partizanu s njegovi poeni. Ali, slažem se da nije sad on, ne može da se osloniš na njega kao što si mogao na Pantera, a mislim da to hoćemo. Ne može. Ne. A, to je potpuno pogrešno ako mi to hoćete. Pa mislim da mislim da on pokušava da nadoknadi Panterove poene i čak da je... na sličan način pokušava da ih nadoknadi. Realno jeste, da, tako deluje. Ali kao neki front court Partizana, iskreno, ajde pričamo realno, Ife Lumbertilikina je najbolji izbor. Kako si video manju minutažu Ife Lumberga, posebno brate u drugo poluvreme na ovu utakmicu? Neočekivano. A odlično otvorio utakmicu. Neočekivano za mene. Odlično otvorio utakmicu. To je jedan od najiskusnijih Euroligaša u Partizanu tim. Znači, pa šta, Brandon Davis je samo iskusniji Euroligaš od njega. Na šta očekajem? Da, na šta očekajem? Evo ti, Karlik duplo više minuta od Ife. Ja bi za ovu utakmicu rekao da nije zasluženo. Sad, ne znamo, možda je mučila neka povreda ili nešto. Dobro, možda i to da... Ja ne mislim, ali po meni je trebao, ja mislim, više Ife da se nađe na parket, posebno pred kraj utakmice. I Ife, i mislim da ponekad treba malo više da se izrizikuje Stilikinu. Ne ide mu taj šut loš. Ne ide mu, ne ide mu. Ne idemo, čak iz driblinga pogađa trojke. Da. A defanzivni njegov doprinos, o tome nećemo da pričamo. Mislim, spustiti loptu nekom centru kad je u igru Tilikina je pravo veliki rizik. Da. Jer da. Ima ogromne ruke i voli da je čačka. Da. Voli da je čačka i to radi baš onako čisto. Da. A da ne pričamo od lopte, to smo videli protiv Baskonije kako Juri Howard. Da. Jer ne možeš ti tako lako da baciš na one visoke ruke pas. Uvek su tu ruke... Da sklone tu lopu. Da. Tako časno. Da, nema ga ja da pričam mnogo jer Franky Tilikina, to je meni bol. U srce. To bi ja volao u zvezdu da je. Da li jebi ga. Tilikina ili Nilikina, pišite. Nilikina, ajde, gledaj Nilikina. Na šta sam teo, ajde pokrenemo, brate, malo temu. Malo smo skroz zapostavili to protiv Baskonije, Tarik Jones. Kako ti se čini, brate? Fenomenalno pojačanje za Partizan. Realno. Fenomenalno pojačanje za Partizan. A ja sam ti rekao još ono na početak sezoni. Taj čovjek ima potencijal da ga Željko napravi u novog Lesora. Ima veliki potencijal za to. Na šta sam... Samo treba da sluša Željka. Bukvalno. Biće jedan od najpoćenijih Euroligaša. Bukvalno. Kroz godinu dve. I treba mu dve sezone u Partizanu. I ja treba mislim, da, ne ja treba mislim. Da brzga ako dobro... Treba da nalegnete u drugu sezonu sve lepo. To. Ne treba da brzga ako sad naleti neki dobar ugovor. A će naleti ako nastavi. I ja mislim. Će mu ga pozove neko jak. Ali treba da kaže, neću hoću željo s tobom još jednom da provedeš me jedan krug. Mnogo volim kad izbečiš te rumene oči na mene. Kako cringe, man. Rumenoglu. Šali se. No offense, brate. Aj sad, pišete, brate, znam da je Željko svetinja, brate. Učam bes ovde, brate. Pogrešni. Kako ga zakucam da je... Aj poleta, varaš. Čaše ljige, brate. Ovo što je skidano. Ja, brate, znači... Ne dao Bog da se desi nešto protiv Zvezdu, tako mu neko zakucavanje. Če objavljujete nedelju do narednih, brate, ja to zakucavanje. Ko ono u sliku, brate? Treba im jebati mater, ta slika. Sve u nju. Sve u nju. Mario Nakić, brate. Mario Nakić. Dobar. Zadnje dve utakmice, baš dobro. Ali više minuta za Marija Nakića. Pa... Mislim da li izrizikovati nekada? Ovo mu je bilo dobro. Znači, 10 minuta. Mislim da mu je skroz pristojno odradio sav posao koji se tražio od njega. Promašio čak jednu trojku u ćošku iz dobar napad. Ali nije se lepo namestio za taj šut. Jeste, ali ajmo da vidimo 15 minuta. Ajmo da vidimo. Ja kažem ajmo. Ajmo posle 20 ako bude dobro. Ajmo da vidimo. Mario Nakić, stvarno... Nekako van radara dođe, kada se setiš, on je realovo dete, on je talentovan, brate. Da. Van radara, ispod radara. Van radara. Ali,
Ako Boga mi nastavi Sterling Brown s loše partu Evroligu, može tu da upadne. Može, može. A... Mada Sterling Brown će uhvati ritem polako. Znači uhvati polako, valjda. Mada mi deluje kao da malo ne sluša. Slažeš Boga li se... Boga mi često mu se željko da renjam. Baš mi deluje, neki šutevi mu deluju toliko ishitreno i u ABI i u Euroligi. Baš mi deluje nekad ishitreno. Vi imate tu, vi u stvari na beku imate, sad treba dođi ovaj... Ne, Isaiah Mike će četvorku da igra. Ne bre, Duan Washington. Aaaa. Ovo što ste zaradili već. Duan. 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 A kaži mi bre, da li ostajemo pri tome da je Vanja najbolji igrač Partizana? Trenutno. Ja bih dao tu izjavu. Eto. A ja bih rekao da je Tarik Jones. Drvlje i kamenje, brate. Ja bih rekao da je Tarik Jones ipak. Ja bih rekao da je Vanja. Vanja igra, Vanja odlično otvorio sezonu. I ispunjava sva očekivanja i one sumnje koje smo imali u smislu da neće da igra isto kao u Baskoniju, igra isto kao u Baskoniju. Dakle, jeste izgubio je 4 lopte na neka nesrećna dodavanja, neke gluposti, okej, okay, ali svoj posao odradio, pogodio 2 trojke. I 2 dvojke, 2 put na ulaz. Deluje mi kao da je mnogo zreliji nego što je bio ranije. U Partizan. I neko je rekao da će da ima sezonu ko što Andjušić ima u Partizanu. Znači, sram vas bilo. Ne. To ću da kažem. Sram vas bilo. Da bude. Vanja će da igra. Prvo to je razlika, brate, između te dve saje. Mnogo minuta za Bungu, brate. Mnogo. Mnogo. Dobro, on jebi ga. On radi mnogo prljavi zadaci. Takvi igrači. Radi, ovo sad baš vim 34 minuta, bre. Nisam imao uopšte osjećaj kod je bio 34 minuta na parket, brate. On 6 puta opali trojku. To promaši ćošku. Da, da. Izmašio se. Retko se dešava njemu. Al pa 12 indeks, brate. Radio si njegov posao. Mnogo, bre, radi prljav posao, bre, brate. On 6 asistencije imao, brate. Čekaj, brate. Da li je možda i Isaac Bonga u konkurenciju za najbolji igrača Partizana? Pa jeste. Igrač koji najviše sluša Željka. I koji najbolje prima informaciju. Da, ja mislim. Ja, da, da, ja koji mislim. Najbolje prima informacije ja od Željka i koji sprovodi u delo to. Jasno mu je šta Željko vidi. Da. Znamiš, jasno mu je. Kod Željka je bitno. Realno. Kod Željka je bitno da se ispoštuje princip napada. I misliš princip odbrane. Odlično uvertira. Misliš li... Željka je to mnogo bitno. Mnogo bitnije nego ti da zasećaš i daš koš. Misliš i ti da Brandon Davis poštuje sve koje Željku kaže? Ne. I ja isto. Zato što mislim da kad one, iz one akcije imaju ima Željko 2-3 neke akcije gde uvale Brandonu Davisu. Iz toga ima dalje kretnje. E, Brandon, ne jebe te kretnje uopšte, brate. Samo krajne i počne da gutapka, brate, i to je to. Ću dam koš. I baci polu horog. Precizan je. Pazi. Ali mislim da to ne voli Željko. Da. Više voli da se ispoštuje to sve do kraja. Zato je imao problem i s Aleksu. Pouzdan info. Realno. Da je realno pogledan. Jer Aleksa... Pa šta Aleksa, gledamo sad i u CSKA i u Partizanom. Svaki put kad ima priliku da zaseče akciju, će zaseče. Voli. Iz razloga što, znaš, ima taj scout, jebi ga, defanzivci znaju da će možda bude neka ta akcija i on vidi prostor i samo bab, 2 driblinga, da koš on. Tako je. Ali to se ne sviđa Željku. Realno. Jer treba nekad malo da se zavrti, da se odigra do kraja, da ima možda kako će oni brane, pa znamo za sledeći put, pa... Jer ti... Ti daš na celu akciju. E, onda drugi put već možeš ga zaseći. Da. E, znaš? I, ali pazi... Kako smo mi kvalitetan podcast, ja to ne mogu da... Kako je to svet da lepo obrađen? Na tasno servirano, što bi se rekao. Tasno servirano. Nemaš tu triangle. S triangle, iz flopa, iz... Iz tagera. Iz tagera. Ušao sam u priču za Davisa jer je baš loše napravio 5 lične, konkretno ta 5 lična, ja ne mogu da verujem šta je čovjek uradio s ono iskustvo. Baki.
da ti onako napraviš nešto, realno Bakica je trebao da zigra neki minut. Bakica, šta mi je krivo što ne igra, brate, u Euro? Trebao je da zigra neki minut, realno. Ali hoću da kažem, kad smo kod Davisa, eto, lošije strane, rekli smo građenje, rekli smo koncentracija na momentima i mislim da ne ispoštuje nekad šta je ofanzivne setove i šta je Željko nam hteo da uradi taj napad, nebitno. Samo izvini, prekidam te, za njega Željko ima više strpljenja nego za ostalih. Ima, realno. Jer ja stvarno mislim i zbog kvaliteta i zbog iskustva i mislim da će to na kraj da bude dobro, na kraju krajeva, mada vidjet ćemo, možda će bude katastrofa. Ali eto da spomenem i dobru stranu, perfektno odigrana odbrana na Ritana Mace-a u treću četvrtinu, neka dva napada na switch, perfektna odbrana, ruka na šut i dve trojke u facu. I to vam je kraj utakmice. E, to je Ritan Mace. To vam je kraj utakmice. To je Ritan Mace. Mislim, nije bio tu kraj utakmice, izvini, obe trojke su bile u zadnju četvrtinu, ali je bilo baš presudno. Mislim da je bila 6-0 serija, moguće ili je bilo napad za napad, nebitno, ali evo, jedna je bila u 8.45 do kraja četvrtine, druga u 9.20. I razumeš, strpati neko dve takve trojke, tu je išao timeout posle, i posle toga je Partizan imao neke serije, ali nema ništa to. I Partizan opet muči muku kad odigra savršenu odbranu i primi po faci, brate, trojku. Opet se to dešava. Najnesrećniji klub na svetu, brate. LA Clippers i pa Partizan. Šalim se. Samo vraćate sa Kamatu, ono, kad ste imali sreću, jebi. Jeste. Pošteno. Svarno tako dele. Svarno postepeno tako dele. Tako dele. Neće to da dođe. Jej ga, brate, sudbina je čudo, karma je čudo. Mnogo mi to meni natrpano, to je Ritan Mace, Musa, Hezonja, brate. Natrpano, pošteno. Natrpano, brate. Sve neki isti profili igrača, jebeme, kad će to, ne deluje mi meni real toku igranu, kad će to peto kolo da im uzmemo skalp, da im uzmemo meru. Četa sa malo Kalemegdana, Četa i Stjepana Supanca. Imam novog igrača koga sam targetirao za Crvenu zvezdu, ove sezone ću forsirati to ime, prošle godine nije uspeo s mamžajte, a valjda će ove godine da uspe. A to je, znači, brat blizanac Quincy Miller. Čovek koji kao da je izašao iz Quincy Millera. Eli Ndiaye. Dođi. Dođi mali. Dođi. Dolazim. Dođi, dođi. Dođi, ima mesto. Treba nam četvorka. Dobar. Ovo je Quincy Miller. Kretnja. Dobar. Ali broj 30 me nekako privlači. Ali dribling nema. Quincy ima, brate, umeo da spusti Quincy. Nije se videlo sad, brate. NDI može iz dribbling da pogodite. Dobro, dobro. Vidjet ćemo. Mlad je. Mlad je. Nema ovde toliko prostora to da radi. Nema to, ali ima klub gde bi imao prostor. I gde bi više novca sigurno došlo do. Možda, možda, mislim možda. Mislim da bi. Da, ako Miša vidi, lepo to da izgleda, kaže. Ovo je mali, nije loš, a? Kako ti se čini, Kodi? Šalim se, ne zanima me kako ti se čini. E, a nismo mnogo pričali o Realu, realno smo se više uvetili u probleme Partizana, ali stvarno mislim da je faku sve što je trebao Realu. Ne deluje uigrano Real. Ne deluje. Zato sam i rekao da faku nije bio, bilo bi problema. Ali dobro, to ćemo da vidimo. Prošetajmo se kroz ostatak Evrolike, pre to neko duplo kolo. Najave duplo kolo. Kaže Monako Makabi Plastika. Beše muka. Beše muka i ode Lloyd. Ode nazad. Vrnu se. Dojeli su ovog inače što uništi i Mursiju i FNP. Ozvaničili su ga malo pre. Veliki je to skok. Jeste. Veliki je to skok. Ne blista Makabi. Muči se, ja mislim, održava se, ali nekako deluje sve vreme da će izgubi. Da. Deluje sve vreme da će izgubi. Pa mislim da ide sad za njih još slabiji period, šta misliš? Pa realno, brate, gostuje im kao Partizan, koji im gostuje djavo. Gostuju oni, jako su zvanično domaćin. To ti ostaje, ostaje ti je tako spremio, kao možete bre vi u Beograd, ništa ne sikirajte.
I onda govori vamo Željku. A gde su sad oni hejteri što su pisali, ja, Partizan zadnje dve sezone, dva put gost, zadnje dve sezone ima, otvara sezon s dva gostovanja, a sad šta ćemo? Ne izlaziti iz Beograd narednim mesec dana, brad. Bum! Šest pobede za redom. Bukvalno. Realno namešteno. Let's go. Namešteno. Namešteno. Neću da kažem. Namestio deki. Ne, nije namešteno. Ajde, gotovo, rekao si sad. Nema koje, brate, u govno si se uvalio, brate. Nego razumeš, namestilo se lepo da se ostvare pobede. Šta? Sledeću epizodu nema ga kod više. Tu realno, šta, može FMP samo da vam skine skalp. I moćni Vojislav Stojanović. 40 plus partija, brate. Ne, najavljeno. Vojo, sve je na tebi. Ostalo je na tebi. Vojo, sve znaš. Za rođen, da mi čestitam. Brate, sve znaš. Sve u nju. Sve u njega. Sve u njega, Vojo. I tu Jordan me pozdravlja, gdje mi počeš da mi pokažeš? Hoću Elio Kobo. Hoćeš Elio Kobo step back. Da li kažeš... Elio Kobo ima najbolji step side? Ja pa step back. Hoću da mi kažete i u komentarima, a hoću i Boce da mi kaže da li su ovo koraci. Da. Ali pogledajte. Jedan, dva, gotu. Ali ovo mi je mnogo diskutabilno. Više ovo. Ovo. Dobro, ovaj nije. Ali ovaj, to ono što ovaj su, mu se mrdno. To ono Dobrović i Luka Mitrović našao na trening. Što se kao objašnjavaju šta su koraci. Ali bukvalno je to. Što nisu koraci onda kad uđeš, kad kreneš u raketi, kad napraviš jedan korak pa staneš na dve noge. Što su to koraci, a što ovo nisu. Viš, ovde već drži loptu s obe ruke. Znači, to je, ovo je onda prvi korak, je onda ovo, zvaničan. Ovo je drugi, a ovo je treći. Da. Realno. I sad pogledaj tu mo... Pogledaj ako bajte su sudi. I sad tu možda uđeš u priču da li su koraci. Ko je me pogledao? Pogledao kako je ušlo u koš, brate. Ne pogledao čovjeka da li će grati. Da li će jedan skok. Ali, da kažemo, Elio Kobo, klač. Majstor step side. Klač. Baš je klač bio u utakmicu. I kako on, kako on, u kakav on sastav lagano si uzme loptu da rešava, brate. Pomoga. Ima muda, brate. Puli ga onara bota za Mike Jamesa. Brate. Ima muda, brate. Sad ću ga našamaram. Tako. Hoćeš li se da ga istavim? Koliko ima, koliko prima Mike, tako govori. Brate, stvarno ga boli li dupe za ceo sastav. Takav taj, takav i treba da bude. Realno. Ako je lopta kod njega, lopta je kod njega, možeš da se skloniš, sine, ko što ovo je sljedeći napad, Mike James je samo otišao. Daj mi to. Bum. Eli je klač. Klač. I Eli je ozbiljan napadač. Ozbiljan. Realno. I to baš pokazuje ovu sezonu. Početak ovu sezonu. Je, za njega konkretno, lako je, brate, da ti budeš dobar napadač u neku osrednju ekipu. Budi ti izbori se za poeni u ovakav sastav. Jeste. Veliki respekt za Elio Kobo. Respekt. Realno. Budi ti u sastav gde je Mike James, brate, koji... koji voli. Pa ko je, brate, koji kod je loptu, kod je on donao loptu, jeba te voli. da moraš da biraš u Zvezdi Jagu ili Strezel. Da moraš. Jako, brate, ne mogu Strazela, znači, znaš i Strazela, ne bi ga mogo, znači... Ja bi, brate, platio Jaga da laje na Strazela, brate. Molio bi ga, plaši ga, kude ga viš, zaplašuj ga, brate. Samo što sam da si otidne, brate. Da kaže ću i platim da ovdje. Nervira me mene Strazel, brate. Dobro, samo sam teo da pitam. Iskreno. Teo sam da pitam. Idemo na istambulski derbi. I kakav je derbi bio, brate. Gorelo je sve. Iako je Fener u jednom momentu odvojio se malo više. Da, ja sam mislio to je kraj. Ali ne da se moćni Efes. Pričali smo koji su igrači overrated, koji su podcenjeni vreme da kažemo za, koji su precenjeni vreme da kažemo za nekog underrated i podcenjenog igrača. Rodrik fucking Buba. Da. Zašto to ime niko ne ceni? Sezonama. Godinama unazad u Euroligu. Ali on je već veteran, brate. On je ono... Veteran.
Kakva glava? Dobar veteran. Odličan. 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 Veteran. A, prvo pitanje, brate, za tebe, prema što se za nekih detalje i da li LeBron James može da igra u Fener. Zato što ipak je tu Tarik Biberović. Dođi ćemo. Prvo da te pitam, uzmi neku budućnost, neke, za dve sezone, ako sve ostane isto, da li ćemo za dve sezone da kažemo Dani Oturu je najbolji centar Evrolige? Vrlo moguće. Ja mislim da je Vincent Poirier došao na trening i da se uvatio za glavu. Realno. I da je rekao, ja se zeba. Jer, slažem se s tobom, jer Oturu je mnogo lakše minute mogu da uzme Tavaresu nego Oturu. Realno. Strašan igrač. Da, definitivno. Samo se setite prošle sezone. Sedenje na klupu, ovo, ono, dolazak Mijatovića, opet mi falimo Mijatovića, ali jebi ga zaslužuje čovjek. Ali... Dolazak Mijatovića, dati minuti, rad s njim. Zguzite Teo. Brate, Teo Dodir je magičan. Teo kog pisne, ne daj Bože na guzi. Magic. Taj može samo da prosperira. Taj može samo da mogla. Video je zvezde. Samo će to. Teo od pozadi i rekao mu je postaćeš igrač. To ti je to, dođeš mi 20%. Od sledeću platu. Zato je onaj ko ja ću da platim, brate. U stvari je Oturu potio. Da, da. Jer on je baš lepo, onako uhvatio ga za ruku i on ga je... Ego, brate. Magic happens when we quiet. Where magic happens. Brate, znači, taj događaj u Istanbulu je mnogo stvari se rodilo. Mnogo, brate. Novo stari se rodilo i ja glasam da Zvezda FS bude final. U Beogradu, brate. Da to bude... Nek pršti. Da to bude jedan omaštan događaj. Da zaokružimo. I neko svoj FS i neko Turu bude MVP i nek mu Teo dodeli MVP nagradu. I to je to. Tu se gasi podcast, brate. Idemo na samu utakmicu. Ej, loš Baldwin u startu, posle se diže, da kajem, u drugom delu utakmice. Mnogo je nezgodan Fener, mnogo je dubok, brate. Mnogo je dubina velika, brate, Fener. Bobby presede na klupu. Jeste, Bobby nije igrao. Presede na klupu, brate. I nije imao potrebe. Nije imao uopšte nikakve potrebe da on uđe. Jer je, brate, Bonzi Kolsu, na primjer, otvorio Fener. Tako je. I još jedan igrač koji nas je demantovao, mislim šalim se, ali Bonzi je realno glava koja kad neće nikog, on će da uzme odgovornost na sebe. I nije samo on da je takav igrač u tu ekipu, Meli je takav igrač. Da. Tarik Biberović je takav igrač. Da, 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 da. Znači znaju da su sa strane, olako fali, tako je. Će pomognemo. Jer stvarno... Šteta što će im prvi poraz uslediti sad u sledećem kolu. Jer dolazi ekipa koja zna da igra španski pik. Dolazi kaznena ekspedicija. Dolazi Svaropulosova banda. Hej, daj brate, daj brate. Čekaj, samo mi kaže Arturo Zagars. Dođe? Nije Žargas. Možda i Žargas, nebitno. Dođe? Pojena dana pozajmicu, sine. Vrati se od pozajmicu. Wilbekin se povredi, jebi ga, mora malo i tada. I sad će da iskoristi svoju šansu, sigurno. Bap, klač trojka u svoju drugu utakmicu. Da. Dobar mali. Dobar, baš dobar. Dobar mali. Baš i tek će da pokaže, ja mislim. Klač uz guduru, da ne zaboravimo. Da, dva put, guduru. Tri put se tema provela kroz ovaj podcast, da li je gudura klač. Gudura je klač. Gudura stalno želi da bude u klač situacije. Da. I onda izrodi se na kvantitet, se izrodi da bude klač. Tako je. Svaka čast, Guduri. Svaka čast. U kakav sastav je on našao sebi, brate. Biknu ulogu. Tako je, i sad će još češće s povredom da Wilbekina da bude na lopti. Još više. Da. Jer
treba, brate, doći do lopte u sastav sa Wade Baldwinom. I s Hayes Davisa koji čim ga primi, diže ga. Nema šta da se čeka to, brate, nema. Previše. Paoli su i ukrisi. Kako tuča, brate, kako Suarez moment. Ali nije mi jasno što. Pa, kako su pali, Tarik ga je nešto da je povukao ga je za glavu. A ovo je teo da se pripodigne pomoću njega. Da. Da iskoristi njegov grudni koš da se podigne. Da, i baš je onako prijetna situacija bila. O, ali dva lika za koje ono deluje, brate. Da, baš mi deluju mi mirno. Ne deluju, brate. Ali Tarik je tu utakmicu se nešto palio, ja mislim. I malo, mislim da je bio upaljen. A pali se dosta, da. Da. Pali se dosta. Ali dobro, pa to su ti šuteri, brate. Kad te krene, mora se uložiš, brate. Naložiš, odnosno. Ali pazi. Hoće da, ja mislim da on ima onu želju, brate, da pokaže da 13 kuku je nasledio od Bogdana. Vrlo moguće. Zaslužuje. Vrlo moguće. Ali, pazi, najjače mi je što tu sudije nisu imale neki dobar ugao cele tuče. I ti dok si gledao, ono, ko je ovaj se bacio na njegovo, ono, i onda kad više od pozadi onaj snimak, brate, bude WWE, brate. Randy Orton, brate. Opasno se baciše, brate, i dobro što ih hodio. Pa Bonzi Colson od dvoje. Pa nije li Javor, bre, uvatio Elijah, ja mislim? Jeste Javor. A svaka čast reakciju, brate. Baš se zalete, uvati ga i skroz ga izvuče, brate. Ova je delovao Elijah kod oči, stvarno, da ga rokne, brate. Da ga uspalo onda, brate. Ja, baš se iznervirao. Ne znam što, brate. Nije mi delovalo da je Elijah ima toliko osnove da se iznervirao. Da, da. Čak taj, to što ga je povukao Tarik Biberović. Možda čak i onako, da kažeš, reakcija ne neka namerna da on želi. Da, da. Da doće ga povredi ili nešto. Kog bi voleo da vidiš da se desi to stvar? Šta? Da padnu ti dvojica. Iz Euroligu. Bilo koji duel. Ja imam, brate. Ajde. Kampaco te odosić. I onda je bi odvojao to. Puštite. Pusti. Pusti da vidimo koja se desi. Viš ko se uzima stolica, brate. Tu bi bilo svašta, brate. Sigurno. Sigurno bi bilo svašta, brate. To je, brate, tu najveće potencijale ima Nedović da gira svoj. I tu bi se trebalo nagrada na Nedović. Nedović ne voli agresiju, brate. Ne voli on, brate, jer ima neki odnos, ostvario je dobar odnos i s jednog i s drugog. Realno. Pazi, on faku govori mrš, a Miša na obojicu možda kaže mrš. Ali nema tu nazad ništa. Najbolje bi bilo Miša kad bi se zakačio iz Kampaca i s Nedovićem. I govorio na Branka Lazića ne treba mi pomoći. Ne da pokušava da ih razdvoji Miloša Mara, prvo Nedovića, pa posle Kampaca. To je zato što se mešaš. Tako mu govorim. Zvao li sam te? To je duel, brate. Ugrizi, šta ugrizi? Dok ne padnu Šamari, brate, nema to ništa. Nisam veliki fan Šara Sereskivičius. Ne volim jednostavno tog čoveka. Znači, i onda je sam je zatražio da ga još više ne voliš. I podržavam, evo reći ću, to mi je skoro izašlo, podržavam njegovu jednu izjavu koju sam čuo davno, a to je ono kad ga je novinar pitao kao kako je pustio svog igrača kao da ode da bude uz ženu dok mu se dete porađa. I tu izjavu, znači skinem kapu, stvarno fenomenalno šta je on tad rekao i kako je postupio i kako je objasnio novinaru taj događaj ceo i da je to stvarno sve to. I to sve, to podržavam, stvarno. Ali kakva je ova izjava sad za LeBron Jamesa? Mislim, roastuješ novinara koji te pita totalno logično pitanje, ja bih rekao. Znači, povredio ti se jedan od zvezde u timu. Da li vidiš da li ćeš da dovedeš zamenu? Tako je. I kakvu zamenu? I ti govoriš, hoćemo, gledamo zamenu, gledamo LeBrona Jamesa. Cringe. No cringe, brate, majke. No, neprijatna. Neprijatna si. Ja sam skroz za takvi odgovori novinarima kad oni pitaju neko glupo pitanje. Što da. Smo pričali s Kalinom. Nešto, da, pričamo s Kalinom o tom. Totalno sam za takav odgovor. Ali te lik pitao baš onako skroz korektno pitanje i ti mu odgovaraš tako da je kajem preko onu stvar. Ne, glupo. Daj da mu LeBron, James. Glupo, samo hoću to da kajem. Baš glupo. I to je sve. To je cela priča.
I posao Željko novinara spustio. Pa spustio. Naravno da ga je spustio. Svaka čast Feneru, vidimo se u utorak. Da vidite pravog Lebrona. Kalinu. Jaga. Jagodo. Oćemo pana Tabaja nam. Mada tu nešto i nemam ovo si priča. Čekaj bi, gde ovo je? Nisi u game centar. Pa bolje izgledala pana to. Kad sve uzmeš u obzir... I tu laptop puca. Kad sve uzmeš u obzir... Što mu se desi stvarno? Ma ništa sam zabugovala. Kad sve uzmeš u obzir neke prijateljske utakmice koje smo vidjeli, nešto kroz grčko prvenstvo i sad su se opet mučili sa PAOK. Možda najbolje utakmice Panathinaikosa. Da. Najbolje izgledali. Da. To je ono što možemo jedino da prokomentarišemo, nema šta tu da razvlačimo priču. Rutinski izgledalo. Rutinski izgledalo, za mene nije Merlo. Nije, ja bi samo rekao Jamadar is back. To je to. Ide Jamadar sad ono njegovo. Jamadar Shabazz Napier, brate. Kakav ide bude. Ono njegovo. Kakav duo. I kakav je ono teren u Aki. Očaj. Kako je ono sivilo, brate. Šta je ono? Led be, brate. Ma mani me so nobe, brate. Be. Daj be, vrati mi onaj parket iz... Laminat mi stavi. Kako se zove ono Boston što je igrao 70-ti na ono dole. Bukvalno laminat izgleda. Kolaminat. To mi daj. Bum! To lepo izgleda, brate. Ono sija zeleno, brate, od onaj parket, brate. Baš ću stavim sliku ako nađem. To ću da igra. Tu ide prozivka na Janakopoulosa. Led. I tu se mi zakačujemo i s Janakopoulosa i s Njeguške. Dovedi kumaru, brate. Dovedi. Aj, psu ga bi slovo. Neću. Aj, dobro, neću. Neću. Onda idemo na jednu utakmicu koja se pretvara u festival slobodnih bacanja. Sa strane Olimpijakosa, Olimpijakos Žalgiris. Andreja, upravo si. 43 bacanja presija. I nema potrebe da se izvinjavaš nekome ko što si se izvinjavao pred utakmicu. To ti mi dajemo. To znači mi ti dozvoljavamo. Opsuj slobodno. I mi stvarno na kraju krajeva sad ulazimo u bif s Njeguški. Napadamo na kompusa, napadamo. Gacija. Mislim stvarno, brate. Čemu onoliko bacanja, brate? Brate, u tri utakmice kombinovano, ne, u ove ostale dve u to veće ni manje izvedena bacanja nego. Utakmica 2 sata i 24 minuta bez i jedan produžetak. 43 bacanja. 68 bacanja ukupno na utakmicu. Ljudi moji, pa to boli da gledaš utakmicu toliko. 43-25. Prva četvrtina 23-6 i na kraju se završi ono, pet razlike ili koliko, 6-7 razlike pobedi Olimpijakos. Ja sam učekio ako se njih zametlaju. Međutim, Žalgiris se vratio u utakmicu. Žalgiris... I bio, u egal, brate. Pred kraj. Zabancija, malo treba vremena Franciska da je, brate, da postigne radnu temperaturu. Da realno. Deluje, ali... Jest. Ali iz Davida Servidis, upamtite to ime. I nastavite da pratite Euroliku. Kratko pamćenje. Kratko. Izuzetno. Kratko. Voli. 6 trojke pronaži. Da 3 naredne. Voli. I kaže da dugi 20. Ako mi ga dao, ne mogu ga. Ne be 17 i dao. A to je be 20. 20. Baš, to je 20. Barsa, Alba. Sve što treba da znate da će Zvezda dobije Barsu. Najnebitnija utakmica ovog kola. Ono, bukvalno za fantasy da uhvatiš ovog trenera. Da. Ja sam iskoristio. I ja isto. Emporio Armani, Paris Basketball. Paris Basketball, brate, igra svoju igru, be. Boliš njih, be, brate, be. Pišam ti se po Euroligu, tako govori Shorts. Šta šutira, tiđe i Shorts na polu distancu. Eto, highlight, tiđe i Shorts na polu distancu ta utakmica. Video li si onaj što baci ku visoko skroz, što uđe ko kapra? On je bolestan. On jedan šut na tu utakmicu nije imao ono da je na balans. Znači svaki šut je bio off balans, znači u neki pad, brate, ovo koji izbacuje. Hifi sam na trojku baca se unazad i pogađa. Ono je bolesna ekipa. Ono stvarno, znači gde ih sastaviš, brate? Molim, znači upravo Pariza, Jago je jedini grad koji fali u vašu ekipu, verujte mi, znači. I posle vam treba jedno pet psihologa, brate, da sve ono to održite. Ono je ekipa, brate, za njega.
Kakvi divljaci, brate. Moramo da kažemo da Milano može bolje od ovog. Može. Za sad ovo što izgleda. Može, brate. Može. Sastav njihov tako govori. Može. Meni njihov sastav kaže... I samo... Biće. Ideš na drugo kolo, ali bi se zakrčio za najjaču utakmicu ovog kola, Asvel Virtus. Ali zaboravi to. A Izea Cordinije pokidao sve do zadnjeg napada. Dobro odigrao na centar na Asvel. Ali je dobro odigrao i Saku. I Saku. Saku. Saku, jeba Beko. Beko je sponzor Fenerbahče. Saku, brate, odličan meč. I na kraju spuštena roletnica za kraj. Tak. Mnogo zavisi od Izea, brate, Cordinije sad. Da, da. Dobar igrač za jurenje na fantasy. Dobar. Ne je bio kapitan. Ja sam ga isto imao. Odličan igrač. Asvel... No, mnogo zavisi Virtus od njega. Virtus će da ima lošu sezonu. Ja, ne bi me čudilo da završi za Asvel. Asvel izgleda mnogo bolje nego... Izgleda. Nego prošle godine. Izgleda. Izgleda. Lepo je na Lego Teo Maledona. Uf. Odličan. Mnogo bolje nego Luvav. Odličan. Odličan. I ja mislim da će... Mislim da je mnogo bolja opcija od Luvava. Iskreno. Da, da. Iskreno. Runda 3 i runda 4 bit će u narednoj nedelji i kad smo već kod Asvela, dolaze, idu na Albu. Možda već i druga pobjeda Asvela. Bilo moguće. Bilo moguće. I tu se bar se računi. Da, da. Fenerbahče Beko crvena zvezda. Piše se prvi poraz. Nekome. Vidjet ćemo kome. Pa pazi, nema dubinu zvezda da odgovorim. Nema, ja. Ja. Nema. Ali ako ih ne krene, ko zna? Može se Miša potempas nekog. Jer pazi, ako on tu rizikuje s Bobija, možda možemo da ga zaobiđemo u neke napade. Nemo, mi nemamo šutera, brate, na centra, pa da raširimo to, brate, i Bobi dok je u igru. Ja probamo s neku trojku da to uće, znači. Tu smo mi u minusu. Realno smo. Verovatno prvi porod crvene zvezde. Dobro. Makabija na dolu, Efes. Efes. Če budu li kažnjeni bili leđi? Pa sigurno, po utakmicu. Ja, na žal bi se čepan. Olimpijakos Milano, Olimpijakos. Realno Olimpijakos u ovoj konstelaciji snaga ne deluju obe ekipe, dobro ne deluju obe ekipe da im je ovo maksimum, ali Olimpijakos ali, deluju. Da, Milano će trebati još nekoliko kola da nalegi. Virtus, Žalgiris, ja bih rekao Žalgiris. Žalgiris, ja bih rekao. Ja bih rekao da će Žalgiris da izvuče pobedu. Mislim da je spremniji Žalgiris za tako nešto. Deluje bolje. Realno. Deluje bolje. Uz naše gosta smo. Pariz, Panathinaikos. Pariz. Interesantno. Jako interesantno. Baš. Baš bi voleo da kradu trojke Pariz. I ja isto. I ja isto. I da bude da vidimo. Odija, brate. Da vidimo. Nemo šta će se desiti. Baskonija Real. Kakav duel. Da. Ja ću samo to da kažem. Kakav duel. Real. Realno. Ja ću kažem Baskonija. Real. Ja ću kažem Baskonija. Ajde. Neće li kažeš i Bayern? Neću. Ja mislim da Partizan vezuje 3 pobjede. Ja ću to odmah da kažem. Sad, pa ne, polako, aj prvo da imamo koje se desi protiv Bayern, ja mislim da dobijamo Bayern, ali neću ništa unapred mnogo da imamo koje se desi. Pazi, kad pogledam raspored Partizana, ja bih rekao da je potpuno realno bilo da vi krenete Euroligu s 4-1. Da će vidimo. Ali ćemo da vidimo. Jebi ga, nesrećan poraz od Baskonije, dešava se, nebitno. Barca Monako, najjači meč, ajde možemo da kažemo, no, najjači meč u prvoj rundi, u ovoj rundi, mada ja bih rekao, brate, da je najjači meč u ovoj rundi Fener Zvezda. I ja bih rekao. Mislim da će tu da pršiti. Tu Zvezda, ako možda se dogegamo mi do poluvreme, ohoho, ohoho, će bude. Odmah će tu da usledi četvrtak, petak, ova neka ta dupla kola, kaže Alba Fener. Fener. Alba, dva meča domaćina, Alba stvarno nema neki domet u Euroleku. Nema. Makabi, Partizan, ja ću da kajem Partizan. I ja ću isto. Bili ste be 17. Brate. Jebi ga vel. Nekad smo bili i mi. Sad smo u Porsku. Kako Beograd. Kaže Emporio Armani Žalgiris, interesant. Dobar meč, ne znam. Interesantno. Ne znam, dobar meč ću pa kaže sam. Real Panathinaikos, neka pršti sve. Dobar, dobar. Bayern Paris će bude dobar meč. Bayern Paris, ja kažem prva pobjeda Pariza u Euroleague. Ja kažem ne. Monaco Virtus. Easy money. Virtus će krene s 0-4. Easy money. Efes Olympiakos Pireus. Olympiakos.
To ćemo da vidimo. Trust ne bi se složio. Trust me. Ne bi se složio. Ali dobro. Ne deluje mi Olimpijako stvarno uigrano još uvijek. Ne deluje mi bar. Mada sad se vraćaju centri. Crvena zvezda Barcelona. I tu se ide na 4-0. Boce will be there. To je sve što treba da znate. I tu se ide na 4-0. Zgazit ćemo ih. I tu se govori, i tu se slike zvezda prva. Zgazit ćemo ih, verujte mi. Pregazit ćemo. Diskutabilno. Double-double Kalinić na tu utakmicu. To ću da kažem. I tu Asvel dobija Baskoniju. Da li će Asvel da krene s 3-1 sezonu? Hoću brate Nando de Kolova kola se slika. I da kaže this is my fucking league again. Da li Asvel ima veliku priliku da krene ima, s 3-1? Ima. Lep raspored. Lep rasporečić. Ali bolje kad su jaki na startu. Kao što Crvena zvezda ima to. I to vam je neka najava duplo kola. A čitava priča iz duplo kola sledećeg ponedeljka. A sada 6.75 fantasy. X super bet fantasy. X super bet, gde ste? Prvih 20. Ljudi, prvih 20 imate nagrade. Svako imate kolo. Nagrade, znači šaljete na Instagram znači, vaš nickname. Fora vam. Da imate uplaćen depozit sa 500 dinara i da taj depozit važi dve nedelje ako želite te nagrade koje dajemo svako kolo. Tako je. Taj depozit ne važi u nagradama godišnjim. Ako želite godišnje nagrade, dovoljno vam je jedan. Ako se za to takmičite samo. Tako je. I to je što trebate da znate o pravilima. Ne znam šta je teško da se pročita, koja treba se ljuti. Na kraju, na kraju dajemo nagrade za prvih 70. 10 ljudi. Ko je najjače? Najbolji 70 u celoj ligi. Tako je. I free betovi, prve tri su robne nagrade, ostalo su free betovi. Idemo za ovo kolo, pobednik Dimitrije Drašković s ekipom Dini. Bravo, koliko imao? 180. 4,55. Kapiten Matijas Lesor. Hej. Šilc. I Vezenkov. Ta neka krila. Dobro partija Šilc. Dobro. 31 indeks. Rasipa se Šilc. Dobro. Kendrick Nana za Kenan. To sam imao i ja, Bato. Ta neka Pure Hooper. Pričica. Pa Jola, šesti igrač Bataka, koga gađa. Pa Jola. Is pa Jola inside. Is pa Jola inside. Call him. I Penaroja trener. Svaka čast, Bato. Lepo, na drugom mestu u kolu Doktor 3 i Miloš Aleksić i E75 basketbol Ivan Marković. Nećemo da čitamo sve timove jer sada imamo i ukupnu tabelu koju treba da kažemo. Na kojoj vodi Ognjen Vilotijević i ekipa Jaretaj. Jaretaj. Izvini ako sam pogrešno pročuo to, ba ta. Dobar ovo kolo 166,75 poena. Dobar ovo kolo. Bravo. Oturu Jones dole pod košom. Bravo. Dijalove, Zenkov je Zea Kean, šesti igrač, TJ Shorts. Bravo, mala. Bravo. Penaroja, naravno. Drugo mesto na ukupnoj tabeli je Denić, Saša i ekipa, sve je to normalno. Sve je to normalno. Sve je to normalno. Sve je to normalno. Oturu Jones opet. Mitrović, Vezenkov, Zea Kean. Nice. Shorts, Penaroja. Dobit na pozicija. TJ. I na trećem mestu basketbol klube Stella Roja. Stefan Radić. Bravo Radić. Opet Oturu, gađa se Oturu, brate, jako. Samo ja jurim Brandona Davisa, zato što sam glup. Bum. Bum. Nikola Mirotić i trio, brate, kakav trio. Isaiah Cordinije, Isaiah Kenan, TJ Shorts. TJ. Dobro si ti to skockao bekovsku liniju, bet. Džanan Musa i Penaroja, naravno, trener. Svi smo Penaroju jurili. Kog da jurimo sad, brate? Ja ću Željka jurim sad. Ja ću, pa da. Ja sam Željka stavio. Ja ću Željka Jurima, iskreno. Možda je najbolje rešenje Željka. Naše ekipe... Nećemo reći. Ja sam imao 162, to je sve što treba da znate. Ja sam imao 135, ali ja... Nije loš. Ja klasika, ja prvo kolo kiksnem mnogo i to me zajebe.
Jer ja jurim, brate, neke novajlije, glupiram se, brate, igram se ovim za manje bote. A stvarno ti ne staviš ovi sigurni, mislim sigurni, ja. Naprimjer, nana ne uvatiš, ali ja ti pokušavaš sa svi novi... Ja svako prvo kolo novajlije, brate. I automatski se, tek se shvatim da sam zajebao kad dođu drugo koliko im izmene, koliko... Kao Lili, ja ne mogu zamenim svi, brate. I evo sad, tek u treće kolo se pribiram da stavim, da sačekam nekog iz T2 iz ovo. Mada sad jedna utakmica u T2, baš glupo onako. Jebik. Ne možeš da sačekaš mnogo. Jebik. Stavi ja tu Alfa Dijalo da sačeka iz prikrajka. Ja tu Blossom Game-a iz prikrajka. I ovog. Teo sam mi veseli, ali rekao što da nemam pojeni. Nema veze, Neno Dimitrijević će da opravi to sve. I to vam je fantasy kutak. Za sladak trenutak. I to vam je epizoda podcasta 675. To vam je to. Ja bih rekao sjajan epizod. Ja bih rekao da smo... Ja sam uživao. Bilo je zabavno snimati. Ja sam uživao. Fun fact, kad sam došao nisam bio baš nešto u moodu. Bio je baš neraspoložen. Nisam bio nešto u moodu i na kraju izvuku smo sjajan epizod. I na kraju sam mu dao mooda. Bip, bip. Puštam brkove dok zvezda na svoje... 3 years later. Zvezdu Evrom kup, be. Bolje sam rekao pušta brko jok se Zvezda i Partizan ne spoji. A ta priča vas čeka u Join Dugmetu. Da. KK Beograd. Zvepal. Zaprati... Izvini boju. Zapratite nas na Instagramu, TikToku, X-u. Tamo gori. Uskoro live-ovi na TikToku. I na Instagramu. I na YouTube. Svugde ide. Ovaj live nam se svideo, dobro smo to odradili, utakmicu. A ovaj video lajkujte. Lajkujte. Subscribeujte se, udarite zvonce. Bacite komentar. Pišite komentar. Ko ovo gleda? Šta ovo? To, dva debila. To su nam ono najdraži tebi komentari. Pravimo majicu ko ovo gleda. Može. Naprimjer. Može. I ako želite Join Dugme, uskoro ćemo da smanjimo cenu Join Dugme. Odlučili ste. Pisali ste da je skupo. A za... Nego, ajmo da ispoštujemo ljude koji su tu prvog meseca. Znači, prvo. Tako je. Da ispoštujemo i... Koji su platili, imamo 9 membera. I vi koji ste platili, znači, imat ćete pogodnosti zato što ste bili prvi. Da, znači, imat ćete pogodnosti. Ići će merch, za vas možda džabe. Verovatno džabe. Jer će pišu ovde 9 member. Evo, i ovde 9 member. Pozdrav braća naša. Hvala. A do sledećeg viđenja. Doviđenja, prijatno, čao. Vidimo se. Na liniji smo. Brate, kao onaj... Kao vratniki porno. Ne. Kako se zvaš ona iz UFC, brate? Chuck Liddell, brate. Dobro.